Još nije došlo sebi, dok zaraćene strane Gagiću Gani Marko Miljkoviću i Anabela Atije su uveliko ratuju za vreme emisije i gledanje snimaka, Luna Đogani se šetala po velelepnom imanju Šimunovcima i kao da je želela da prisluškuje o čemu za drugari pričaju u Beloj kući. Đoganijeva se ljuljala u jednom od glisera dok se videlo da je misli opsedio i da je neverovatni razmišljao o raskidu koji se juče dogodio sa sada već bivšim dečkom Marko Miljkovićem, jer ga je lagala da se nije viđala sa bivšim dečkom Gastozom. Kako Luna provodi vreme u novom delu zadruge, tamo gde je improvizovani zatvor realitija, možete pogledati kroz dva video priloga koji ćemo vam ostaviti u opisu ovog klipa, odmah ispod naslova. Nadamo se da će se Luna što pre oporaviti i da će nastaviti da učestvuje u reality emisijama i ostalim vidovima programa.